ali ovo je samo jedan od problema koji imate. Mnogo veći problem među vama su međuljudski odnosi. Mnogo veći problem je što ne možete ništa da se dogovorite. Što ste jako retko, da ne kažemo nikad, složni. Što na prste jedne ruke možemo da prebrojimo zadatke igre u kojima ste svi učestvovali i koje niko nije bojkotovao. Održavanje porodičnih sastanaka bi trebalo da bude sastavni deo vaših života. Ali ležeći u krevetima i spavajući vi nemate vremena ni za to. Veoma je važno da na ovim sastancima budete iskreni i otvoreni kako biste sve nejasne situacije, sve nedoumice, sve nerašišćene odnose rešili i kako bi zadruga mogla da funkcioniše. Kako se ova nedelja bliži kraju, želimo da čujemo kakvi su vaši utisci o vođi, a njegovom načinu gazdovanja. Na ovom porodičnom sastanku bi trebalo da svi prokomentarišete dešavanje u zadruzi, da kažete šta vam smeta i čije ponašanje po vama nije pomoglo dobrom funkcionisanju kolektiva. Pregledna sam, umiran u gradi, tako ću da kažem. Sramota me što se nalazim ovde, u životu da mi je neko rekao da ću Božić provesti tako što ću gladovati ceo dan, tako što ću čekati se nešto desi, tako što ću ležati u krevetu ceo dan i sadjeti se, ja bi ne bih uverovala. Sve mi smeta, ne verujem ni u šta više što se piše u tom pismu, to sud vam samo, ako se ovaj sutrujima bi za pravim dobila da jedem, onda ne znam šta radim ovde, blame što sam ovde i to je to. Ja neću pričati ni jednu sastanku, može mi se, nek me kazne, ne želim da budem ni u čemu da učestvujem, ništa da radim, nek slobodno, ne moraju ni prodavnicu da daj, ni ništa, ja stvarno blam. Eto, blam što sam ovde. Svega tog kolektiva našeg, mislim što se tiče gazde, da Baneta i bilo kog drugog gazdu ne treba kriviti, vođa je tu samo jedan od četvrta.